Veliki ponos ove naše kuće je naš Big Band i to nije nikakva tajna. Starije malo televizije ove godine slavi 70 godina, a poslednjih 17 njime diriguje naš gost. Evo ko je on. Dirigent, kompozitor, aranđer, trombonista Ivan Ilić rođen je u Beogradu 1972. godine, gde je završio osnovnu i srednju muzičku školu. Diplomirao je aranžiranje na Berkliju, a 2008. završio specijalističke studije iz dirigovanja na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu, kao i master akademske studije iz jazz trombona. Trenutno je na doktorskim akademskim studijama. Profesionalno se bavi muzičkom pedagogijom. Od 1999. godine dirigent je Big Benda RTS-a. Sarađuje sa istaknutim domaćim i međunarodnim džez muzičarima. Diriguje mnogobrojna snimanja filmske i televizijske muzike za najznačajnije produkcijske kuće kao što su Walt Disney, Warner, Sony Entertainment. Dobitnik je nagrada i priznanja, među kojima se izdvajaju Oktobarska nagrada grada Beograda, Zlatna značka i Zlatni beočug. Nosilac je statusa istaknutog umetnika od 2005. godine. E pa, dobar dan, dobro nam došao ovde do nas. Pre nego što počnemo, otkrij nam, molim te, tajne. Evo, gledam sad u ovom portretu i sad šta bi se desilo da nema dirigenta? Može li orkestar bez dirigenta? Naravno. Stvarno? Naravno. Pa kako onda? Naravno. Kako zvuči onda bez dirigenta? Pa, onda zapravo orkestar možda u tom trenutku i bolje sarađuje, jer nema skretničara ispred, nego jednostavno se oslanja na svoje muzičko iskustvo i na delo koje je ispred. Tako da, dirigent nije neophodna stvar, ali nekako je ponekad zgodnije ili bolje da je tu. Ti si opisao negde, deca su te neka pitala, šta zapravo radi dirigent? I ti si rekao, pa to je kao policajac na raskrsnici. Da. Pa jeste samo... Usmerava. Mislim... usmerava muziku u određenom pravcu. E sad, u klasičnoj muzici je to možda malo definisanije i potrebnije. U džezu možda nije uvek toliko potrebno, ali eto, kao dobro je imati nekog tu ko vodi računa da je sve na mestu. E sad, mi policajca moramo da slušamo, pošto on će da nam naplati kaznu. A tebe, jel se desi da te... neku iz orkestra ne ispoštuje? Pa ne, zato muzika je važnija u tom trenutku od bilo čega. I onda ako se steklo to neko umetničko poverenje zajedničkim radom na probama... Na probe su, jel? Da. Onda, pa i na probama i na koncertima, tako? Onda ta komunikacija je prava i dobra. I onda znamo isto, ajde da opet napravimo tu paralelu sa policajcem, kad policajac pogreši pa mu mi trubimo, pa nastane haos tamo u raskrsnici. Jeste, dešava se. A dirigent, ako ti pogrešiš... Dobro, niko neće da pogine, je li tako? Ali postoji određena umetnička odgovornost da zapravo ono što radimo tu zajedno, dirigent zapravo nema potrebe da postoji kad nema muzičara, je li tako? Mislim, sad može da postoji nekakav performans umetnički da dirigent diriguje u prazno, i to smo gledali, ali zapravo mora da postoji nekakav odnos između orkestra i dirigenta. Ali postoji neka razlika između dirigenta i maestra? To je samo titula u klasičnoj muzici koja se koristi. Tako da, zapravo u džezu postoje dirigenti, a postoje nešto se zove band leader. I onda, to su sad neke male finese po žanrovima, ali maestro se uglavnom koristi iz poštovanja prema nekom ko stoji. Ispred, zapravo je to neka titula dirigenta, univerzalno prihvaćena kao... nije Mr. Conductor, nego je maestro, jer je iz Italije poteklo to, pa italijanski jezik muzike i onda uvršteno to. Da to rešimo. Koliko sati dnevno, kako izgleda to pre nego što vi izađete na koncert? Koliko sati dnevno provodite na probama, vežbama? Pa ovako, naše radno vreme je 4 sata dnevno. Svaki dan probaju. Svaki dan, tako je. To je ono kao radno vreme. Generalno, tako je, generalno orkestri u svetu rade po 4 sata. To su ta neka umetnička radna vremena, je li tako? I u tom periodu postoji recimo 3 dela probe
ne znam, prvi pa pauza, pa drugi pa pauza, pa treći, ili se podeli na dva, ovaj, malo veće sa malo dužom pauzom. To vrlo često zavisi i od same kompleksnosti materijala, teškoće materijala. Recimo, ako deo probe traje 45 minuta, neka simfonija traje sat vremena, pa onda će se verovatno produžiti malo. Ovaj, nećete nam se na pola da je prekrenut. Da, da, da. Mislim, odnosno, to je više za klasiku. U džezu je to ređe jer su numere kraće, ali, ovaj, ali je ponekad dobro da kad se uhvati zamajac posla i rada u orkestru, kad je dobra atmosfera, kada se rešavaju stvari koje treba da se reše, tako onda ostanemo sat i po ponekad, pa onda napravimo dužu pauzu. Pa, ovaj, ali to u okviru tih nekih 4 sata svakog dana se istražuje umetnički prostor. E, to mi je jasno kad ste vi tu, pa vi nastupate sami kao big band, ali vi često imate koncerte sa ljudima iz inostranstva, sa velikim džez zvezdama koje dođu, pretpostavljam, dan, dva pred koncert u Beograd i onda vi nastupite s njima. Kako tad probate sa nekim? Može li se preko Skype-a napraviti proba? Pa, može da se napravi generalno dogovor s tim što ovaj, eto, džez muzika je zapravo samo jedan drugačiji jezik muzike. Isto kao što klasika ima svoje zakonitosti gde je uglavnom sve zapisano, tako i u okviru nezapisanog u džezu postoji prostor koji se kaže, dobro, ovo jeste nezapisano, ali tu znamo da će da se desi neka improvizacija koja je kontrolisana u okviru nekih parametara, jel tako? I onda znamo, aha, dobro, ovaj solo će trajati, ne znam, 2 korusa ili 3 korusa, to je, ne znam, kruga pesme koja se, ovaj, koja se izvodili kompozicije, ili tu će biti otvoreni deo za solistu da uradi to i to. Znači, jednostavno, jezici i zakonitosti određenih muzičkih stilova se poznaju i zato se i bavimo džezom, ovaj, i poznajemo taj jezik i onda gosti koji dolaze iz inostranstva i rade sa nama znaju da mi znamo taj jezik i onda se brzo uklopimo. Da, znaju i kažu, Andre Tofanelli je rekao kad je odlazio, on je rekao da je Big Band RTS-a jedan od najboljih džez orkestra na svetu čak. Pa dobro, hvala, lepo. Zapravo ja, ovaj, bio sam tu kad je rekao, ali ovaj, to je bila to je bio trenutak zapravo kada je on pokušavši da uzme u obzir sve elemente ovaj, našeg poslovanja od entuzijazma muzičara u okviru orkestra, od ne znam, visine plate koju imamo u odnosu na recimo neke svetske orkestre ili s obzirom na situaciju, vi ste najbolji orkestar jer kao toliko ste dobri i vi ste na jednom jako lepom visokom evropskom, ako ne i svetskom nivou, ovaj, pa sad kogod da dođe može sa vama da radi potpuno opar, ali ovaj, eto kao... Aha, to je kao kad mi o našim fudbalerima pričamo, pa s obzirom koliko nam zarađuju oni, a koliko zarađuje Real Madrid, naši su dobri. Mislim, stvarno je orkestar dobar i u poslednjih 10 godina je veliki napredak napravljen i mislim da ovaj, evo sad izašao je album novi sa Samuelom Blazerom koji će biti i gost, dirigent i solista na sledećem koncertu Big Banda koji je 26. marta. I zato ja sad nisam na probi, jer orkestar... Ne, orkestar proba zapravo bez mene ceo ovaj projekat. Doći će Sam da vodi, ovaj, da vodi koncert, tako da, eto, ovaj, naravno uvijek ima neko ko ovaj, stoji ispred orkestra, tako da se spremi materijal, ali nije to sad neophodno da to budem ja, jel tako? Ovaj, ali, znači, Sam Blazer koji je fantastičan trombonista, kompozitor i ovaj... onako vrstan poznavalac muzike uopšte, a i pogotovo džeza, jedan od najpriznatijih savremenih improvizatora na trombonu. On će biti gost Big Banda, koncert iz studija 6, to će se, mislim, prenositi i na trećem, odnosno, nije to, RTS 3, je li tako da, sad? Da, jesno. I uzimamo mi ponedeljkom emitor iz studija 6 delove. E sad, sad si spomenuo album, ali recimo u Italiji, koja je naravno mnogo veća zemlja od naše, ali tamo godišnje oko 100 mladih džez umetnika izda album, izađe 100 albuma džeza. A znaš možda kako je kod nas? Pa ovako, siguran sam da je manje.
ali samo bi se vratio trenutak na album, znači taj album koji je sad izašao je sa Sam Blazerom, a album je Akvarel i to je zaista onako jedan ozbiljan iskorak big benda u jedano savremeno džez okruženje. Tako da mislim da će biti interesantno svima da čuju u kom pravcu idemo, gde istražujemo koliko smo napredovali, kako i taj neki savremeni džez ima prostora kod nas i kuća je prepoznala da je to jako dobra. Jako dobar umetnički proizvod i da... Dakle, ima prostora. Ima prostora. Mislim, ja sad ne znam koliko kod nas godišnje jazz albuma izađe... A znaš možda koliko ima jazz klubova u Beogradu? Pa, nijedan koji bi mogao da kaže da je ekskluzivni jazz klub ili da kaže da je svetski klub evropskog ili svetskog kalibra. To znači... da se bavi isključivo tom muzikom, da podržava samo to. Ima dosta klubova u Beogradu, ali shodno i njihovim finansijskim sposobnostima ili možda sponzorstvima ne mogu da naprave ozbiljan jazz program. Da, može sa lokalnim muzičarima i ovdje ima sjajnih muzičara, ima dobrih programa, ali mislim da... bi bilo dobro da neki klub, jedan klub, osim naravno Beogradskog jazz festivala i nekih drugih festivala u zemlji, tokom godine dovodi i muzičare koji su na turneji, koji su interesantni projekti, neki manji bendovi, duo, trije, kvartete, kvinteti, koje bi mogli čak i finansijski da isplate to ili uz neku podršku države ili lokalne zajednice. A da li kod nas na akademiji postoji odsek za jazz? Postoji od pre 5 ili 6 godina, da. Ja sam prva generacija jazz mastera koja je izašla. Jer ti si se obrazovao na Berkliju? Da, da, da. Kako taj period pamtiš? Mislim, tad su većina naših muzičara išla tamo u Ameriku. Pa evo sa osmihom, da, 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 definitivno taj period pamtim sa osmihom zato što sam bio tamo u grupi, u jednoj masi mladih, divnih, talentovanih ljudi koji 24 sata dnevno dišu i spavaju i jedu muziku. I onda... Tamo ima još naših studenta. Ima još naših studenta i u vrijeme kad sam ja bio, ne znam, Vasil i Željko, Baton Donov, Marko Đorđević, vrhunski bubnjar, on sad predaje na Berkliju. Tako da... predivno jedno vreme. I onda si otišao u Kanadu i 99. Ti si se neposredno pred bombardovanje vratio u Srbiju. Da, da. A što si se vratio? Pa zapravo vratio sam se na poziv Stjepka Guta da budem asistent. On je tada vodio Big Band. I pošto su se njegove međunarodne obaveze nekako zgušnjavale i predavao je u Gracu i moje druge stvari, on me pitao da bi mu bio asistent i tako da sam ja prihvatio njegov poziv i zapravo bez razmišljenja nekog sad da li će biti bombardovanje, da li neće, još to vreme slobodno. Mislim, onako baš neka čudna vremena, ali zapravo nijednog trenutka nisam ni zaželio, niti se nešto premišljao da li treba da dođem i ne, muzika je uradila svoje. Tako zbog Big Benda si se vratio. Pa tako je, da, zbog Big Benda sam se vratio i zbog muzike. I kad su te deca pitala, a kako se postaje dirigent, ti si im rekao, dirigent se postaje tako što vas neko pozove da budete asistent dirigenta. Pa dobro, ne baš, ali zapravo u džezu generalno, mislim, institucija dirigenta je neki recidiv iz klasike koji u nekim sistemima tako funkcioniše. Zapravo to i ne mora da bude baš, da kažem, dirigent. Neko ko vodi orkestar koji je tu, koji ima neko iskustvo i koji je spreman da podeli, da prihvati nove iskustva zapravo, jer ja sam, koliko god sam možda doprineo, zapravo 3 puta više sam naučio od benda. Pogotovo za ovih 17 godina i od ljudi koji su dolazili, koji su spremali programe sa strane, tu smo stvarno imali i vrhunske soliste, i dirigente, i aranžere, da zaista, kada pogledam neku svoju biografiju, s kim sam sve imao prilike da radim, da sarađujem,
pa to je mnogo više od onoga što sam, ne znam, ja kao dirigent, tu stojim se do orkestra pa kao nešto radim. Pa ne, nije, to je zaista jedna sinergija koja mora da se desi. Da. Blago tebi. Ali imamo ove godine, baš je zanimljivo, zato što Big Band slavi 70. rođendan, a udruženje muzičara, evo mi je i pozivnica ovde, muzičara džeza, zabavne i rock muzike Srbije, 65 godina. Da. Ispada da mi stvarno imamo šta da slavimo. Pa imamo šta, da slavimo jednu jako lepu, dugu tradiciju džez muzike institucionalizovane. I sad, udruženje muzičara će, ajde možda o tome da progovorimo, zato što je to sad skoro, to je 20. marta. 20. marta, da. Dakle, obeležava taj svoj jubilej, ali će biti i dodela nagrada i za životno delo. Da. Pa ovako, pre neki dan su gostovali moje kolege iz udruženja, pa nisu htjele da otkriju ko će dobiti nagrade. Ja ne znam, mislim da treba da se zna ko su dobitnici nagrade, čak i pre te manifestacije. Mislim, odštampane su povelje, već se imena znaju i imaju povelje zahvalnice. Ja ću samo reći da za sveukupni doprinos udruženju, naravno, Bubiša Simić, koji je jedan od osnivača, je dobio tu nagradu. Zatim imamo tri nagrade koje su za životno delo doprinos u oblasti rock, pop i rock, pop i jazz muzike. Za jazz muziku, naravno, Duško Gojković je dobitnik, Đorđe Marjanović u zabavnoj muzici i U grupa u rock muzici. I imamo jednu novu isto nagradu, a to je nagrada za nove snage. Znači, za neki band ili za nekog izvođača, tako je, koji je, ne znam, protivnih 5 godina napravio značajan pomak, i to je Eerie FM. Tako da, imali smo... Ali ovom sam prvi put da se takve nagrade... To je prvi put i to je jedna manifestacija koja će, nadamo se, od ove godine postati godišnja. Ta manifestacija se zove Godum. I takođe, ona će se organizovati u saradnji sa Sokojem. I ta, znači, Godum će biti ti neki godišnji dobitnici nagrada udruženja muzičara. Tako je nekako kao akronim napravljeno. A takođe, u saradnji sa Sokojem, dodeljuju se i priznanja za najemitovaniju kompoziciju isto u oblasti jazz, zabavne i rock muzike. A šta bi mi rekao, što sad, što 65 godina kasnije, je li to neka potreba da se našim velikanima kaže i veliki ste i hvala vam i da vidite imamo mi to, takve ljude? Da, pa sve to negde, mislim, od kad nema tih nekih festivala zabavne muzike, ne znam, nema Mesama, Beogradskog proleća, malo je cela ta tradicija festivala zamrla kod nas, nekako niko ne skreće pažnju na ozbiljne umetnike i na ozbiljan umetnički doprinos koji pogotovo naše članovi, mi smo ipak najeminentnije udruženje u toj muzičkoj oblasti i imamo preko 2.500 članova aktivnih. Tako da i reprezentativno smo udruženje, prepoznati Ministarstvo kulture. I nekako pokušavamo da zapravo zauzmemo mesto ili da skrenemo pažnju na mesto koje naši umetnici treba da imaju u društvu i njihov doprinos da se nekako obeleži. I pa ipak najbolje da to negde skrenemo pažnju mi. I da uvedemo nešto što će možda jednog dana prerasti zaista u ozbiljnu veliku manifestaciju koja će se možda i proširiti i na neke druge žanrove i stilove. Mislim, klasičari imaju neke nagrade za, ne znam, najbolji koncert godine ili ovo i ono. Ali mislim da bi ta priča mogla da se proširi i na neki mnogo širi na celokupnu muzičku industriju kod nas. Dakle, dodela nagrada je 20. Veruješ li ti na kraju da te pitam da muzika koju slušamo određuje način na koji mi vidimo svet? Da nas određuje? Muzika... Zato što, evo, razmišljali smo u redakciji, kad nam dolaze tvoje kolege, svi su jako vitalni i dugo i žive i kad dođe tipa, evo, Bubiša kad nam je dolazio, čovjek onako i pun života i energije i stvara. I u dubokim 90-im. Da, je li ima to veze sa muzikom? Naravno. Mislim, muzika je lek. Muzika je lek. Jedna od stvari koja je sad jako popularna i sve zastupljenija
u svetu je muzikoterapija. I to je znači spoj neke holističke medicine kroz muziku i mislim zaista nešto što ovaj ja ono vidim da se traže muzikoterapeuti i kod nas i u svetu, da postoji jako veliko interesovanje za to. Mislim, to je sad ajde kao jedna strana toga, ali zaista muzika je jako bitan deo energetskog okruženja koje je oko nas i koji može da utiče na naše sve životne funkcije. E pa zato sam tu htela i da završimo, dakle da damo jedan ubedljiv razlog, dakle zašto treba da se okrenemo dobroj muzici. Tebi najlepše hvala što si bio naš gost. Hvala.